Dobar dan. Dobar dan. Vi ste dakle? Ja sam iz Leskovca. Iz Leskovca? Iz Leskovca, da, selo Bogat. Kako ide prodaje u Pirotu? Kad kako. Nekad ide bolje, nekad. Za kakav grad Pirot važi kad je u pitanju prodaja? Vidim da dosta Leskovčana ovde do vas. Ima to, je sve stvarno. Miran grad. Miran je grad, tih grad, tako da... Miran grad, da se povode ljudi i to sve. Ali ide dobro prodaja? Pa nije loše. U odnosu na druge gradove? Pa ne znam u drugi gradovi, ali... Mi smo tu 32 godine na pijaci. Stalno? Znači, od marta meseca pa do novembra meseca. Koliko je krompir? 50 dinara se ne. A to sve je vaše? Sve naše, isključivo naše. Vi imate plastenike, šta? Imamo plastenike, isključivo naše paradajse, imamo koji je rađen bumbarima, bez gram hemije. To je analiza vršena, to je to garanto. Tako da stvarno čisti i lepa dresimo. Kako ide subota? Koji su dani bolje? Radni dan ili subota? Pa da vam kaže, pa zavisi. Subota je kao subota, znači nezamenjiva je. Subota je stvarno dan za pijac. A ovako preko nedelje ide lepo, ali obično kad su penzije ili tigar primi platu, onda se znači standardno oseti pijac bolje. To nema govora. Ti dva dana se oseti. Ti dva dana se oseti kad je penzija. I tigar, ali onaj francuski kad primi platu. E, da, Michelin, kako ga ne kažu. Michelin. E, tako ne. Jel tu živite ili putujete, kako? Ne, pa tu sa mnom, tu smo od ponedeljka do subote, smo tu. I gde spavate? Kući, pa imamo tu jedni prijatelji. Borite se. Moram, šta da radim. Ništa, hvala vam puno.